oprostili onima koji su vam oduzeli dio života. Pitam se da li ste vi oprostili, jer mislim da ja ne mogu i nikada neću moći. To što su nama pokušali oduzeti pravo da se divimo, da uživamo, da živimo ispunjavajući svaki dan onim što vi radite. Ako mi dozvolite da budem indiskretan pa da vas pitam, kako ste se osjećali pre prvog nastupa, kako se osjećate sada kada već uveliko teče program? Pre nastupa vrlo sam se plašila, zato što ja nemam mnogo iskustva kao pevačica na sceni. Ja sam se plašila što nastupam pored tako jedne velike zvezde kao što je Žilber de Po. Međutim... Madame Olivera di que la ve on avant le trac. Je normal. Je vetel, ja sam se toliko plašila. Dites-lui, oui. Que quand on est si belle, on donne le trac. On a... Ah bon? Kaže da je neko tako lep kao Olivera Mučo, onda nije ni čudo što je imala u početku tren. Ovo je samo deo od nekih pisama koji smo odvojili da večeras pročitamo. Jedno od njih učitelja nauke kaže da je jak primjer koliko njegovi učenici potuju vaš veliki umetnički rad. Jedan od primjera je naime tokom lekcije iz veronauke o stradanju pravednika. Oni su kao najbolji primjer stradanja u savremenom dobu naveli vaš učenost. Interesuje me šta to i ko vama nije. Vi ste naime jedinstven primjer, vi ste u jeku, na vrhuncu vaše karijere odlučili da se povučete sa scene. Ne, ja nisam odlučila. To niko ne smije da mi se izvinjavam, ali pometno, ja nisam ništa odlučila. Odlučili su režimi, bivši, a ovi nisu odlučili da me vrate. Znači, uvek su drugi odlučivali kako će teći moja sudbina. Vi ste bili zapadno orijentisani, zapad je klicao, plakao, zvao vas. Vi ste jedina div koju je Paris dosadio. Zašto su vas tamo previše slavili, vi ste dolazili u Beograd da odmorite? Ne mogu ja kažem da sam ja bila zapadno orijentisana. Ja sam uvek bila i ostala slovenska duša i pripadala istoku. Sunce izlazi na istoku, ali je taj zapad mene jako sa velikim oduševljenjem prihvatio gde god sam bila. I meni je naravno to bilo drago što me tako prihvataju. Naročito Francuzi, a mogu reći i svi drugi od Amerike, Japana, Nemačke, da ne ređam sve zemlje Evrope, gde god sam bila, svuda sam jako, jako rado prihvatana, a ovde sam bila pod sumnjom, jer sam kao ja prozapadna zvezda, suviše sjam, suviše sam glamurozna, to se meni zameralo u vreme komunista, da kažem. A šta mi se sad zamera? Sad sam stavljena u fioku srpskog nacionaliste. Sad odjedan put sam ja srpski nacionalista, iako se ja ne odrećem toga da sam Srpkinja, naravno da jesam. I to nosim s ponosom. Ne moram krunu da imam, jednom sam rekla u jednom intervju skoro, ne moram da imam krunu na glavi da osjećam taj glamur i tu vladavinu superiorne kulture kakva je vizantijska, da krunu nosim u srcu. I to možda nekome baš smeta. Šta moja kruna i sija iz moje duše. Prosto režimima nije bilo zanimljivo da se u prošlim decenijama neko previše nalazi i slavi na zapadu, da je naše gore list. Sada nije ni zanimljivo ni preporučljivo biti preveliki nacionalista u ovom prevelikom druženju političara sa zapadnim silama. Možda i to jedan od razloga zašto vi idete u raskoraku sa ljudima koji su vas i zastraživali i učinili da vam život protekne i u nemiru, ne samo u slavi. Naime, niste shranili previše vašom slavom, jer ste nekako osjećali da ste rođeni sa tim glamurom, negde ste taj glamur nosili. Poznata ste glumica koja je zasenila svaku scenu na kojoj je nastupala, kadrove filma ulepšala neverovatnom energijom i lepotom, a da se nikada niste obnažili. Naime, tragali smo, pomenut ćemo našim poštovanim gledalcima da ste na kao televiziji dali primat u emitovanju filmova koji 30 godina nisu mogli da se nigde nađu. Tragali smo za scenom gde se može vidjeti malo barem izazovniji pokret. Uvek ste bili dostojanstveni, ali fascinantni. Ne, nikad nisam. Tu sam slična
Claudi Cardinale i ona je čuvala svoje telo za svoju ljubav, nije ga prodava, tako ja isto. Iako su svi veli da me obnaže, čak su pokušali na silu da mi svu kuhnju, da mi u dogovoru sa rediteljem, da mi partner pokida halje, ali nikad nije uspeo u tome. Je to scena Uzrok smrti ne pominjati. Uzrok smrti ne pominjati i Derviš i smrt. To su oni najželjeli? Da mi suku haljinu, da iznenad mi pocepaju haljinu i da ja budem nagrad. Znali da ja ne želim ovako dobrovoljno da se obnažim. I nikad, naravno, nisu uspeli jer sam ja brzo reagovala, nisam dozvolila jer je to meni odvratno. Ja uopšte ne mislim da to pokazuje oslobođenje žene. Ja mislim da žena gubi svoje dostojanstvo tako da ona treba čuva svoje telo, svoju ljubav za partnera, a ne da ga prodaje tako lako publici i tako dalje. Ja sam apsolutno protiv toga. Mogu najerotičnije i najuzbudljivije scene da se snimaju i bez toga. Dosta mi je već pornografije, puna je televizija, nažalost, možemo to da vidimo na svakom koraku, stvarno više. Ja mislim da mnogo više uzbuđuje jedan pogled pun dubokih emocija, jedan dodir kose ili bilo šta. Baš je naš posao proklet. Lepa si. Sećaš se? Ovo licnijan bio. Ozbiljen čovek, još udovac u kući sa sinom i mlada žena. Bog, dosadi da mi bude žena. Odmah sam te zavolela. Za ceo život. Do smrti. Da li možda istina da su vaše vreme ni plaćao, to je plaćao se, a u naše vreme se ne plaća nažalost porez na šund, pa možda ste hteli da budete poreski obaveznik sa nekim obnaživanjem ili recimo neukusnim ponašanjem. Kako su se vaše koleginice tada u svetu ponašale? Imamo i scene gde vidimo gomilu obnaženih glumica u kadru zajedno sa vama koje se izdvajate i koje, iako obučene, privlačite više pažnju određenih likova u filmu nego one. E pa uvek je lepše ono što nije na izvod, ne ono što treba malo sanjati. I ja sam uverena u to. To je jedna poruka. A tu mislite na ovaj mački film koji je ekskluzivno sam dala vama. To je nemački film tada jako perspektivnog, modernog, što se i danas vidi koliko je to modern film, zaista, Grofa Šamonija, koji sam ja snimala na jezeru Como, u Italiji, Nemačkoj i tako. I oni su isto pokušavali da me obnaže, ali nisu uspeli. Kakva su bila nagovaranja? Pa tako da bi to bilo lepo, da će oni decentno da urade ovako, onako, ne. Ja sam to kategorički uvek odbijala i videli se. Nema ga ništa u filmu. Ja mislim da sam pravi postupila, da je mnogo bolje ovako. A u filmu Goja kao njegova omiljena Maja? Isto nisam, to je poznato da je dublerka, naravno nisam ja i vidi se ta dublerka ima okrugle žoke kukove koja nikad nisam imala i to naravno da nisam ja. Ali niko nije mogao da vam bude dublerka toliko verno. Naime, imate jedinstven, upečatljiv lik i pamte vas i mladi, iako nisu živeli kada ste vi najbolje stvarali. Oni arhiviraju vaše uspomene i zahvaljujući nekim obožavateljima mi smo došli do materijala koji ćemo dobiti. Da, ima jedan koga želim da ovako da mu se javno zahvalim, to je Tibor Sabo. On živi u Zrenjaninu. On više od 30 godina skuplja sve u svetu što može da nađe meni. On kaže da on neće dozvoliti da unište tragove moje umetnosti. On je sve sačuvao, on je našao i ovaj nemački film koji nikada do sada nije viđen ovde. Jer ja sam nailazila kod svojih kolega na onako blagi cinizam, kao da nešto si snimala po svetu i tako, nešto sam snimala, mislim, jeste, nešto sam snimala, vi niste. Znate, ali ti koji nisu i za koje nije čuo niko u Evropi, oni sada određuju moju sudinu. Znate,
Neke glumice za koje niko živi u Evropi ne zna, one određuju da li ću ja dobiti nacionalnu penziju i neću. Vezano za nacionalnu penziju, u stvari vezano za priču o slavi i o beneficijama, o zaslugama koje daje država, odnosno jedan vid poštovanja i onom materijalnom koje se svakako moglo steći u uslovima u kojima ste vi radili. Naime, vi ste 70, više od 70 puta samo nastali Olimpiji. Da. To je bio ogroman iznos novca, vjerovatno. Znaš šta, pominje se uvijek ta Olimpija, zato što svi znaju sad ovdje za Olimpiju. Tad kad sam ja u Olimpiji bila, nisu ni znali šta je Olimpija, pa su pričali bio u poznatom lokalu, pa igrala na stolu, onda su to dodali, razumete. Nisu uopšte znali da je to jedan od najvećih muzikolova u Evropi. A osim Olimpije, ja sam stvarno nastupala svuda u svetu. Ne postoji, čini se, onako jedan centar neke velike zemlje evropske, da ja sam tu nastupala. Haga, Moskve, Berlina, Minhena, Rima, Pariza, Beča, Japana, pa Japana, pa New York, pa po Japanu sam išla svuda, imala bezbroj emisija tamo. Zaista zastupala ja na festivalu u Tokiju i snima u Japanu sa tamo. Zaista zastupala ja na festivalu u Tokiju i snima u Japanu, snima u Parizu. Znate što mi je rekla sada kad smo bili gost kod gospodina Krkobabića povodom 8. marta? Gospođa Pavić mi je rekla, ali Vera, pa to vam je jako velika smetnja to što ste imali uspeha u svetu. To se ovde apsolutno ne vrednuje. I znate kakva je to velika nepravda? Znači, slikarima se priznaje uspeh u Evropi. Ti naši francuski slikari, recimo, koji su se probili u Parizu, oni su svi podobili nacionalne penzije i njima se to priznaje. A glumici i muzičaru ne. Znači, sve to što sam ja radila po svetu i kako sam svoju zemlju dostojanstveno predstavljala, da je recimo Žilber Beko kao da ne može biti boljeg ambasadora od mene, da ja na najbolji mogući način predstavljam svoju zemlju. Razumete? To ovde apsolutno niko nije cenio. Reci mi, kako ste se snalazili igrajući špansku kontesu u toj internacionalnoj ekipi u kojoj je bilo Nemaca, Bugara, Rusa, Poljaka i nešto malo Jugoslovena na čelu sa vama? Pa znate, pravo je zadovoljstvo raditi u jednoj ekipi gde je im toliko nacionalnosti. Mislim, ja ponovo po ne znam koji put, jer ja sam dosta radila, mislim, sa stranim ekipama, ko zna koji put sam se uverila da smo svi isti u stvari, da nema prave razlike, mislim, u radu nikakve, svi radimo na isti način, naravno ako su u pitanju pravi umetnici. Drago mi je što kad sam razgovarala sa gospodom Krkobabićem, koji mi je jako dopao, mislim da je jedan čestit čovek, jer mi je, ja sam njemu rekla, znate, možda ljudi i ne znaju šta sam ja sve radila u svetu. Evo, ovaj film sam sad, zahvaljujući Tiboru, ja sam sad donela taj film u Jugoslaviju ko će insert neke gledati, naši gledalci večeras. On mi je rekao, ste vi najinili, Vera, mislite da ne znaju, ma znaju, sve znaju. Pa šta je onda razlog? Zašto me mimoilaze bilo kakva priznanja? Zašto me ignorišu ovolike godine? Ne samo da me ignorišu, oni uništaju moju podicu. Meni je prvo preminuo muž pod vrlo čudnim okolnostima. Ja sam mučena. Mučena, to nije pretjeran izraz. Više od 30 godina zastrašivana, plašena i ostavljena bez stava za život. Onemogućena da radim, da se bavim svojim poslom. A sad to prenosi na sina. Znači, on se kao uspešan mladi čovjek vratio ovde iz Španije, da je ovde sve za njega zatvoreno. Znači, Srbiji ne trebaju mladi, školovani, obrazovani koji govore nekoliko jezika, mladi ljudi. Zar je to moguće? Zar se Srbija tako olako može da odriče svojih darovitih, sposobnih mladih ljudi? Yeah!
slobodno žurili, a ipak smo stigli, poštovani gledalci, do najfrekventnijeg meta u našem gradu, to jest najfrekventnije galerije, Galerije 8, koja skoro svakodnevno menja svoje izložbene postavke. Naime, Mane Šakić je punih nedelju dana izlagao u ovoj galeriji. Ćeš li me sada i nikada više, rešio sam sada i nikada više. Na vašim bilima imamo priču o formi i suštini, o duhovnom i materijalnom, o možda životu tamo i ovde. Pa da li možete da nam kažete šta u stvari vidimo na vašim bilima? Pokušao sam da kažem, da slikam portrete duhova ličnosti koje mene ovako inspirišu i uđe mi pažnje. 10 godina čeka publika na vašu izložbu, pa da li možete da mi kažete zašto smo imali najveću tremu da se izrazite na beogradskom tržištu? A ja sam se upravo ohrabrio što se bavim ovim oblikom likovnog stvaralaštva, jer smatram da ovo drugo je neko linije manjeg otpora. Znači, samim što nisam prihvatio neki video art kao svoj lični, mada ne ništa protiv toga da svako radi ono što mu odgovara, ja smatram da u vremenu u kojem živimo je došlo do možda prezasićenja tog videa, ovaj vizualne mogućnosti da ovo kada radim je hrabrije. Faza posle bombardovanja u kojoj ste vi napustili Beograd sigurno nosi i neke drugačije slike, pa kakva su to plata? Nismo ih videli, ne možemo ih videti u ovom prostoru, da li možete da se prisetite koja boja je dominira, koja forma? Pa ne znam koja je dominirala, su bile slike, ja sam uglavnom sve to prodao tamo u Španiji, tamo to je njima interesantno, ali zbog neke naše priče ovdje, balkanske i tako dalje, pa je to su doživljavali kao neku egzotiku i mislim, nisam loše prošao sa te, mada sam možda u takvom momentu to radio. Ej vi magle, uste male, uste tako, bojemski život, poezija, muzika, šta se može reći da bitno utiče na vaš slikarski opus? Sve utiče, ne znam, ja smatram da čovjek i sebe, nekako i svoje ličnosti crpi sve ono što se transponuje na platno. Pa Beograd je toliko već formirao moju ličnost, tako da ja mislim da sam ja to sad sve već imam u sebi, sve što radim je neki način mogu zahvalim Beograd između ostalog. Naprijed, lament na Beogradom od Sremskog mi je eto, najveća inspiracija, da kažem, u životu. Znači, ni Španija, ni sve što sam bio do sad nije toliko utjecalo i formiralo moju ličnu sferu. Možete, kako vam se majka prikazala u filmu? Čitava ta priča koja se digla posle filma. Da, pa ja mislim da bilo bi, ne znam, ne bi bilo prirodno da sad kad ne sviđa mi se kako moja majka igrala u tom filmu, ali ako bi se trudio da budem objektivan, što je vrlo ovako popularno posljednjih ne znam koliko godina, mogu stvarno da kažem da sam bio iznenađen kako je dobro obavio svoj posao. Da li ste vi rekli gospodinu Krkobabiću, a mi govorimo našim poštovanim gledalcima i podsjećamo na nekim lokacijama gde se pojavljujete u Beogradu ljudi kada vas vide piču. Kada vidite francuske slikare, ja verujem da ne plaču, često ih jasnam u svojim emisijama, ljudi imaju potivne utiske, ali verujem da ne plaču. Plaču se, plaču, ja ih molim da ne plaču. To se dešava i na tim tribinama mojim, na tim književnim večerima, to se dešava na mojim koncertima, masovno ljudi plaču. Ja ih pitam zašto plačete, nemojte, kad se ja ne dam, kad se ja držim tako, nemojte vi plakati. Međutim, ljudi plaču, muškarci, žene plaču. Ja mislim da oni plaču zbog apsurda, zbog neverovatnih okolnosti. Istine, da. Zbog užasnog, sramnog čina koji je učinjen meni. To je sramota za Srbiju. To jeste sramota Srbije, jednom će se neko jako stideti zbog toga što mi otet život, pola života mi otet, pola života, a sad se isto otimamo sinu. E tu ću biti još veći borac. Aj, Romane, aj, Romane, aj, Romane, aj, Romane.
Adički kolekcionari, pročitala sam u jednom tekstu u novinama iz inostranstva, bi jako želi da vide Manetove slike, slike vašeg sina. On je dao, da kažemo, mali posljednju šansu u gradu Beogradu, imao je jednu zapaženu izložbu u Galeriji Ozon. Pa mi vi recite, zašto jedan umjetnik i kako je vaše objašnjenje? Čovjek koji govori više jezika, koji ima veliko iskustvo, koji je živeo na različitim medijanima, ne, veliko razovanje, ne može da opstane. Kažu da je stručnjak iz enterijere. Jeste, to je radio u Španiji mnogo. Da su se ljudi rado kupljali u njegovim klubovima, kafićima. Jeste, i mogu da kažem da je na njegovim izložbama zaista dolazio krem španski. Ministri su dolazili, narodni poslanici, pisci, ugledni slikari i tako dalje. Baš se sećam jedne velike izložbe u Madridu kada su zaista došli izuzetni gosti. Svečano deveni bila je naša pijanistkinja koja se tamo probila, koja svira princezi i tako dalje. Ne mogu da se setim tačno kako se zove. Lepa na naša devojka koja se probila kao pijanista. Došla je u divni svečanoj haljini, su bili svečano deveni. Jednom se pojavljuje jedan čovek u kratkim pantalonama crvenim, kratkom šorcu za plažu. Sa plažu, pravo. To je bio na konzul. To je bio naš konzul, verovali ili ne. E, to je odnos naših ljudi prema našim umetnicima. Znači, Maneta su ispoštovali ugledni ljudi Španije, a naš konzul je došao u kratkom šorcu. Ali bio niko ovdje od gradskih poslanika i ministara, pa i u šorcu? Niko, ja mogu da se pohvalim da je bio jedan izuzetan gospodin, naš poznati akademik Nedeljković, i dao mu je divne komplimente za slik. Bili su i drugi ugledni ljudi, bilo je umetnika dosta, ali niko iz Ministarstva za kulturu. Njih ne zanima šta to radi jedan mladi slikar koji se probio negde tamo u svetu. Njih to ne zanima uopšte. Naravno da niko nije otkupio slike. Znate, on je tamo prodavao najnormalnije slike. Da, za početak. Dok se ne dogovori. Da, pa ne znam zbog čega bi to. Zbog čega bi to poklanjao. Jedan mladi slikar treba valjda da živi od nečega. Da. Treba da živi od nečega. Nisu, nailazite, znači, da kažem, novijem vremenu na nerazumevanja. Ljudi iz Ministarstva kulture tako nisu pokazali novoga puta da im sluha. Nisu bili na mom koncertu ni jednom. Ali zato je velika Marina Abramović, koja se već 10 godina kotira među najtraženijim i najcenjenijim umetcima u svetu, već i sama kaže da je samo naš orelis, da ne voli više da priča toliko o Beogradu. Uspjela je da vas pozove, da vas ugosti u Guggenheimu, gdje ste nastupali i na zadršenje svih, ona nije mogla zadrži suze. Ona je sat jedan plakala dok sam ja snimala. Ona je toliko plakala i gušila sa suze što je ona i dala izjavu. Mislim, politici čini mi se, to sam ja prenela posle u knjigu sam stavila. Ona se gušila u suzama jer ona nikad nije mogla da shvati zašto sam ja nestala kad meni bio otvoren svet. Nije mogla da shvati. Prilikom susreta s ovom uglednom umetnicom, Marina ne potvrdila da je uvek nanovo rasturi činjenica da se Srbi neretko loše ponašaju prema svojim čuvenim Srbima. Svojom donatom, ali i pojavljivanjem u muzeju Nikole Tesle, uprkos retkim dolazima u Beograd, obasjala je uspomenu na ovog velikog naučnika. Ja sam otišla u 30. godini iz Jugoslavije, mislim, ne, 28. godini, kad sam otišla iz Jugoslavije i ništa, jednostavno, ja sam, moja umetnost nije uopšte nikada shvaćena ovdje u tom smislu, nisam imala mogućnosti da radim na tome, ja uvijek, moja umetnost je za mene najvažnija stvar na svetu, uvijek idem da ima posao, ovdje nije bilo posla, onda sam otišla da je bilo. Jedan otpor na sve ova Jugoslavije imala i ima, i šta mislite, ko to brine o Tesli, odnosno ko čuva Teslu, bar u mislima? Znate kako, nije samo Tesla u pitanju, u pitanju su mnogi, mnogi talentovani umetnici, pisci, muzičari, ovi ljudi koji se bavim filmom, koji su u istoj situaciji bili kao ja onda i koji su u istoj situaciji kao
kao ja sada, ne kao kao ja on, ali sada, jer ovaj narod je pun talentovnih ljudi, mislim izuzetno talentovnih ljudi, ali nekako mi nikako ne shvatamo te vrednosti kada treba da ih stvarno i kada je suviš kasno, onda je suviš kasno. Ova donacija muzeju je jedan od mojih načina da se sva skrene pažnje na restauraciju muzeja, ali isto tako bih žela da vidim što radi nova generacija umetnosti, umetnika i da, ako mogu da ih na neki način pomognem i da ne prolaze po sve težoće koje sam ja prošla. Želim da počnem ovaj moj zvanicu sa imenom. Svim imenima vaše preduzeće, Dovanu Popović, Miloj Ojmića, Neša Dalipovića, koji su bili sa mnom 70. godine i kojima se svi su mi zasmijali. Nikad je niko ozbiljno shvatio to što smo radili i nikad nije shvatio da je to bio početak jedan nove epohe naše srpske avangardne umjetnosti. Koji sad tako imao snagu i koncept i originalnost kao bilo on kako vam da nam izpustili svetu. Zamerala vam se, Olivera, da do toga što smo pomenuli da nećete se obnažite, da u koje vreme, to je posljednjih decenija, niste imali adekvatnu ljubav, kako to rade nikako. Zvezde koje žele da se eksponiraju i da žive ugodno celoga života. Govorili su vam da se možda previše tvrdoglavi, ali čak su vam i govorili da niste tugenični, to je jedan na početku karijere, pa zato što neznalice. Farbali su me stalno u plavo, govorili mi moju kosu, pa sam ja onda izmišljala turbane neke da sakrijem to što mi eksperimentete, da. I onda je postojala moda, onda su mnogi nosili turbane, zašto sam to ja nosila i tako dalje. Da ste vrlo fotogenični, da ste divlja crnka, neopustana, da čak i Brigitte Bardot je želela u jednom trenutku postane crnka. I kad su vas još nazivali, naime, vi ste postali imun maskanja. Ja mislim, danas ne želite i ne živite od toga. Prosto ne žena koja ima suviše balansiranu, nema sutu. Ne zlečila sam, hvala Bogu. Dakle, ja ništa ne čuvam svoje fotografije, da nije ovih divnih mojih prijatelja, mladih, naglašavam. Ima hiljade mladih koji su uz mene, koji su mi organizovali recimo koncert u Novom Sadu. Mlada ekipa, 20-godišnjaka, oni stali uz mene i mi i dalje žele da vode to se ja vrata i povratak publici. Znači, da nije njih ne bi bilo ni foto sa mojih. Ja sam jedva našla kad mi trebalo knjigu u inoteci, nešto. Ne volim da živim u prošlosti. Ne volim. Ja volim u sadašnjost da živim. Ti mladi, da. Inoteka. I ko još vas održao hiljade novih, molbe za hiljade novih studenta Beograda je tražilo da dom nacionalnu penziju. Udruženje Roma smatralo je da sam zadužila mnogo, da sam mnogo činila za kulturu Roma u svetu. Oni su tražila je dijaspora i kinoteka. Gospodin Zelenić je bio u komisiji. Kinoteka me predložila. Traži, da je moguće da država nema sluha i ne čuje istinu da je jedna uvažna diva 30 godina teško živi, poslije godina živi u Ivici. Od egzistencije. Mizerni iznosa novca, to jest jedne ni prosječne penzije jednog radnika u nekoj pekari. Pritom nema stan. Pritom nema stan, nego otplaća kredit. A zanimljivo je, prije vaš suprug, oc Manetov, je bio gradonačelnik, potpredsednik grada. Nije sebi uzeo stan. Delio je iz vaše sugestije i molim čak i mnogim kulturnim poslanicima tada. Da, ja sam zauzila da se i umetnicima pomogne, a ne znam političara i ne znam koma. Sam se uvek zauzela za umetnike. Znači niste za sebe uzeli? Ne, pa to bi bilo ružno, tako, razumijem, da ja koristim njegov, a to ja ne bi nikada, ne bi nikada, naravno, da vidimo danas šta se radi. Prvo sebi, pa ko bude ovdje, da. Da, koliko neke imaju stanova, ne znam čega, koji su nesmenjive vlasti, koje god garnitura dođe, oni su tu, te su Boga mi čarile dobro, zna se koje su. Naravno, ja nikad nisam to napako, ne bi ni moj muž to dozvolio, ni ja. On je bio i predsednik Zvezd, pa nik ništa od toga nimao, drugi su se bogatili, a on je ništa nije bio suviše pošten. I to je valjda i udar na službenom putu, na smrtrnjen. I tako, tao ja, tako on, e sada će da se koplja lome oko sudbi mog sina, kao tigri da ću da branim.
On je ta otišao, mi nismo li od čega da živi ovde. Ovde su mu dva kafića oteta. Vi ste prodali stan, omogućili da se saniraju na stan. Da, to je jedino što sam imala. Nije postigao uteh i vratio se sa srećan, eto, demokratija došla u Siju, sad će on to da moće nešto. Radi, međutim, kao vidim, sve se zatvara. Sve se zatvara. Ljudi moj, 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 te se ne deli, ljudi moj, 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 za sve dragi ljudi moj, za moj, moj. Vi ste sami i dugo niko u Vajborimi ne pomaže, nemate muškaca kod sve. Sedmih ljudi nema. Govorili ste i da ste u ljubavi, to su nerealno šta vi očetuje ljubavi, da je nerealno da jedna takva ne bude vezana za jednog čoveka, to može čak i istina. Sva su pokušavali da odmetnu, da vi znate istinu, naime veliki spisak naših udvarača i oni koji su laskali, a koji su sa druge strane zbog neuzvraćene ljubavi i laskanja postali uti. Pa da, pa se sveli. Svi ti što su imali przne korpe, svi su tako ljuti. I su se sveli. A da oni koji su bili mrtno zaljubi, pa kad sam pitala zašto nisu nikro govorili o toj moj strašnoj sudni, baš ću da kažem. A ko to? Eto, Dušan Kovačić je ko meni, sam ga pitala zašto nisi nik progovorio, zašto nema. Zato ja nigde ne mogu nastupam ni u pozitu, ni na filmu. Toliki si film snimao, predstavi, tako nisam mogla ja gde. On je rekao, nisam smeo. Pa kog se on to boji? Ko je tako opas kad sam ja u pitanju? Ko je to? Što ne? Istrašan. Pa je to tako strašan. Da ne smem ja se zaštiti. Koga se boje? Ja se ne bojim nika osim Boga. Koga se ne bojim? Pa kakav je to karac trebao bude da bi bio vaš partner? Namo, čitali smo koji su vaše. Se ne boji. Moj muškac ne sme da boji. Moj karac mora da bude vitez duha pre sve. Vitez duha. I ja zaista volao samo snane ličnosti. Samo kolice sam previrala. Prezirala. Nijedan čovjek koji je sa mnom nije bio kavica, koga sam ja volela. Naime, da li istina da je 10 godina vaš suprug trao za vama, svajao vas? Jes. Da li ste se poli sa tim primjer, pa niko nije dovoljno dobro i uporan, i to je jedan od razloga, jer kažu da tek kad dobio penicilin šok, odnosno kada je mislio da odlazi iz ovoga sveta, dobio je priliku da vas vidi, možda dodirne, čuje lepo od vas. Naime, kakva je to filmska priča također bila? Da, pa on je stvarno doživeo penicilinski šok, ležao je u svom stanu, pored svoja prijatelja, Alija Ezagić, koji je bio dobar prijatelj, naš ambasador tada bio na Kubi, i Pera Ivačić, koji je bio rektor Tanije, oni su bili po njega i oni su mi zvali da hit dođem, da mu je želja lika da mene vidi, a da je on, eto, doveo taj penicilinski šok, zato to je vrlo opasno. I su mi nagovorili, ja sam došla. Došla sam, zaista sam ležao i tako dalje, došla, bila sam vrlo kratko, pozvali se i otišla. A posle toga je on onda iskoristio taj sudret da me da mi zahvali, da me povede negde na ručak i tako da. I tako je polo naše poznanstvo i tako je se rodi i ljubav. A od toga je bi 10 godina upornog osvajan, to moj sin se zna. Vi ste ga metaforično vratili u život posle tog šoka, ali drugi udar mu je mnogo doprineo i izazvao njegov usp, nažalost. Ljubav koja se dešala pred njega je takođe bila jaka ljubav u smislu da ste u tom periodu, prvo što ste rodili vašeg jedinog sina, imali sinu karijeru u smislu ostvarivanja filmskih uloga. Naime, nižu su različiti filmovi u različitim produkcijama, uvek je negde neka princeza, Dana Sibila ili Grofa od Albe, i uvek negde je dovoljno da vi budete u kadru i kada se vi u početku pojete, pripočne se razvije. Jednom je veliki pesk ruski, Voznesens, kad je ovde imao svoje ližavno veče, metio mene u publici i zamio me da izađem, dođem kod njega, onda me pozdravio
i kao da je na čas da pobije jednu pravu grobicu. Ja sam rekla, nisam groba, nisam ja po krvi, ja sam žena iz naroda. On je ko ne, vi ste rođena groca, vi ste ta koja je trebalo da igra Stasiju Filipovnu. Ote naziv Despotne Oliver. Da, to mi je Mihis posjetio pesmu Despotine Oliver, to je lepa kada pesma. Kada ste mu se pohvalili da ste počeli poeziju pišete ili ste voneli već jedan imera knjige? Da? Ne, donela sam u rukopisu pa je on čitavao to pelje u 212 i bio je zavoljan i onda je pola Zorana Radmilića i mene domo da to prosimo u otišli srpsku kafanu i onda je on na Salvedi napisao tu pesmu. Dug tajno bio za smeh i igru što ne mariš. Uvek mi je sad zaboravila kako ješe. Udilo ga je to. Sad prvičan pesma. Dumo da je preprimo što da ne. Osmehom žit da zariš. Sad zna zašto ti pogled strog i ozbiljne reske. Nam tajnu pojkla tvog sišti priznaj savske. E tako me vide Mihiz. Vraćamo se na vaš gordo držanje, na grofico da kažu, Nemci učili o Maligojnoj toj grofici tek posle tog filma. Da. Ništa tu znali o čitovoj priči. A ti zanimljivu priču da su se u Rusiji prosto svita čitava 10 ljudi brinu o vašem kostimu, da su to već čitavi odbori misije kako mi imamo možda kada zaseda skupština za neki zakon. Ma nemojmo sad prerivati, to je bilo tako na filmu, Goja je bio velika produkcija, mislim, jako je skup film i naravno da je tu, da mislim, to ono vreme bilo. Nakon toga da niste ne igrali. Pre 70. godina jeste, ste, to su ta ti ouri, šta ja znam, ne odlučuju ko će biti i šta će biti. Ali mene sada jako raduje što je Rusija procvetala, što su ponovo zlatne kole na crkama, što... Znate šta me oduševilo? Au, stvarno me oduševio Putin. Jednim gestom sam videla po televiziji jedna umetno poznata ruska kompozitorka zabavne muzike, starija već gospođa, imala je valjda 80. rođendan, mi se da je bio. Snimili su predsjednika Putina kako sa jednim buketom ruža ide u Stenice, zvoni na vrata i on dolazi da čestita toj umetnici. On je sa mužem sama bila u stanu, on je joj donio buket ruža i čestao joj rođendan, čini se 80. Moj 70. Nećemo da čekamo. Niko se ni setio 70. Apsolutno niko nije setio, niko od mojih kolega nije setio. Setila Marina Rajev i Sidora Bilica i bezbroj mladih ljudi kao ova deca što mi pisao. Da li bi se Boja Tadić iskop za sve grehe činjene cenijemo u nas iz političkog i državnog vrha kada bi ko došao za 71. sad kasnije ovog dana ili možda to nije znao. Nije znao. Ne, pomožemo Borisa Tadića da okrivljujemo sve ono pre. Naravno. To nije stvar kriv. Ali mislim da bi on mogao da povuče jedan rez. On ne zna ko bi dobio. Jer je jako mnogo ljudi koji mene voje. Ne samo neko od njegovih ljudi ode na mesta gde ja pojavljam pred publikom da vidi kakve su reakcije. Duboka uvrednost naroda što takav odnos pre meni. Mislim da bi bilo jako dobro da sa nepravda isvi končno jednom. Ja to očekujem predsednika. Dobro, uzmem to energije sa vašeg posljednjega koncerta u Novom Sadu. Ponosna sam ja na taj koncert. To su sama deca, jel verujete meni? Či najbolji su pravno fakulteta Uroš, onda mladi redit, pa mlada devojka jedna koja je komparativnu književnost završila, Natalija iz Novog Sada, čitav jedna grupa mladih ljudi koji su rešeni da me vrate po svaku cenu. I to sve dešava bez novca, jer naravno oni imaju sredstva, ne znamo kako da ga dođemo. Nisam ja Zdravko Olić koji snimi ploču bilo kakva, odmah Telekom otkupi sve i on je to odmah rešio. Pa čekamo nove za tere. Za moj prostruk ja budu 10 kompozicija, niko i ne zna da je izašao. A 60 najljepših pesma, 20 crnskih, 20 narodnih,
ali prav narodnih i 20 komponova. Niko ne, nikakvu reklam nemam. Aristoteles Topalo, vaša biografija pisana iz vašeg pera se nanovo doštava. Stavno. I stigli smo u situaciju da postoji potreba tržištu, ja sam ispitivala za tuku da se ištampa još jedan broj meraka, ne stoji način da to moguće. Ne, jedino da je negde nađem 100 evra, pa da ja sama štampam, pošto je proleta u velikoj krizi, znate, ali redimo, ne zna se da koliko je to štano, koliko je to doštampala, koliko je tirato već živelo do sad. Tako, to me jako raduje, zato što nailazim unutrašnjost na veliko interesovanje. Sad sam bila u Svobranu, nažalost sam imala nijednu da im dam, tražili su. Tako. Vratimo se malo na vašu filmografiju, istinu, a to ljudi zna, da je čuveni mag filmskog zvuka, Morricone je pisao melodije. To je Tibor naš. Da. Tibor Sabo, ko dugujem veliku zahvalnost, on je našao snimke koje nisam imala. Znači, da. Najlepša filmska muzika, vaše glasa i ovog pera. Ja na engleskom pravam muziku Ennio Morriconea. On je jedan od tih svetskih velikih imena koji je pisali za me. Pisao je za me i veliki francuski kompozitor Charles Dumont. Divnu je pesmu, on me nagovarao da on na muziku za Filip kompletnu ploč, tada se to zvalo, disk, znači jednu play ploč sa njegovim kompicijama i pozniti tekstom srcbi pisao muziku za mene. Ja se sećam od te jedne koja je zvala jedan dan posle kraja sveta, un jour après la fin du monde. To je onako čilo na Edith Piaf. I on želeo da stvoje novu Edith Piaf. Od mene. Ja nisam htela. Ja sam smatrala da to ne bi bilo to. Jeste da mi imamo taj žar, taj energiju i temperament sličan, ali ja sam sa ovog podneblja, ja sam proslavna crpkinja, slonka, sa Balkana, sa Ista. Nisam ja Francuska. Ja volim da pevam francuske pesme. Pevala sam ih i na koncertu. Volim da pevam, jako. Ali mene lansira kao neku francusku pevačicu. Oni su želi da prave kao neku Edith Piaf, novu Dalidu i tako nešto. Ja nisam to žela. Ja sam žela da sam ambasador svoje zemlje sa kulture. A vidite kada sam ostala nesrećena ovde. Da se proglasio originalni glas Evrope. Mediterana. Mediterana pod Aznavura. Jeste, to je gospođa Ročević donela tu vest. E, objavila to televiziji. Da, Raj. Raj to rekao, Francuzi to. I tako, mnogo svetu su pošto rekli. Ovdje su govorili da čak mi smo, koji se volimo, sedimo u jednom malom Parizu lokalu, ne pevate već Fahretević. Da, zato što tad kada je Cornelije nju povao, smatram da je bilo jako nefer njega. Vi ste govorili u Japan? Da, ja sam ga vodila u Japan, naravno. Ja sam na puta njemu što to mogla, bitno, ne želimo to govorim. A on je iz straha, pošto sam ja u nemisti kod režima, a pošto je gospođa Jahić, tada bila jako in, jako popularna, on je ona brže bolje dao njoj moju pesmu, pošto se ja nisam gledala nigde čut, mladi ljudi su samo čini nju i mislili da to njena pesma. Moja smote, se išao sama, obravila. I nisu znali ja to pevam, sam ja to u stvari prva. Kao da su hteli da mi otmu i Djelim Djel. To je neverovatno. Eto, stvarno, bez obzira ne viđen. Dakle, zna se da je ta pesma ušla u sve preko filma Skači Perija. Ušla u sve preko filma Skači Perija. To se zna. I ne osvojila svet. I postala himna Roma, sveta, posle toga. I zaista mi čini veliku čast danas kad znam moj omiljeni kompozitor Major Kennedy, sam dobro pa. Jeste. Njega obožam, imam prilike čujem onaj specijalni program na RTS-u.
Kad svira ja se ton od Milina, on rastio Đelem Đem u svoj repertoar. Pa došla je grupa Vajon Dios u Beograd, razumete, koja je u 10 miliona primere prodala Đelem. Ja naravno i ne znam u kolce miliona moje izvonje prodalo, jer mene niti nije štitio moja autorska pavaja ništa nam, jako mi je to izašlo u Parizu. I ovde nebeno puta se tampavalo. Ja ništa od toga sam imala. Je l'aime, je ne sais pas pourquoi. Je l'aime, depuis longtemps déjà. J'ai de la peine quand il est loin de moi. Je l'aime, mais il ne me voit pas. Ai, Romane. Ai, Romane. Ai, Romane. Ai, Romane. U Japanu ste tako imali priliku da počnete jedan veliki ugovor. Potpisali ste. Imate veliku priču. I neću to kažem. Dobro. Neću. Dobro, neću. Oprostila sam. Dobro. Oprostila sam. Japanci su specifični bili to što su se radili pre sve redna vaše pesa. Da, tekstovi su tamo više na ceni. Znači, procenti su mnogo veći za tekstove nego muziku. A ja sam pisala tekst koji se prevodio Olive Wakasaki i još neke, a se prepevava na japanski. Da. I tako sam pisivala ovaj ugor, ali neću o tome. To je jako ružno, opustila sam. Dobro, Kupljači perja i prvi film koji ste snimili Čarstvo za ognjem. Između u tom periodu velik broj filmova sa brilijantnim vašim ugama kao i vaš kolega. Pa mi reći, odnos redita nekad prema rediti glumaca, nekad sad. Vi gledali i set sa mladim rediteljom Urojem Stojanovim, a i nekad oni koji su bili u Crnom talas, Furiše Đođević do Saše Petrovi, kažu bio je rast, ali i velika strogoća da vladala. Da, da. Ali se znati našati u naravno, tim prilicama. Naravno, veli reditelji su neprikosnoveni. Oni su apsolutni autoriteti, glumci moraju da ih slušaju i da ih čituju. To se podrazumeva. Ja sam ovdje prvi put vidjela da glumci ponašaju ja slobodno, da jako psuju, da psuju ekipu, da psuju reditelja, mislim, ja nisam navikla, mi nikad tako nismo ponavljali, mi smo uvažali reditelje s kojima radili, inače ako ne poštujem, neću da radim sa njim. Ah, poštujem reditelja, onda ne mogu tako se ponašam. No, moram reći da sam onako s izvesnim žaljem primetila da se mnogo psuje, da su mnogo osetljivi, nervozni i tako dalje mladi glumci. Ja sam navikla na strpljenje, ja sam naviknuta da čekam, ja sam bila u sat, ja stojim na vodu, uvijek sam bila vesela i najveselija sam bila u ekipi. I tražili su mladi glumci savjet vas, jednako su imali energiju i nekako se vrlo brzo spavno ako to snimanje potraje. Kažete da na samom kraju snimanje dolazi do kulminacije, znači pored moze i neka mala energija, kako bi to objasnili? Pa ne znam, u stvari neko gubljenje energije, gubljenje. Rasipanje. Mislim da se nedovoljno voli taj posao, da je on više onako, kako kažem, karijeristički se pomatra, a ne, nije to ljubav prema pozivu, ljubav prema umetnosti, ne više da se ako još jedan korak prema... Vi se vi nekad zavite da ste previše voleli vaš posao i čuli ga i s druge strane niste li da gledate ništa okolo što bio neki interes i možda nije manje gotova koji vodi čovek koji je u slavi. Znate što, drugim putem. Ja sam u mladosti jako volela glumu i postavljala pesmi glumu, više sam volela da igram na filmu, potovu da igram u pozorištu, što sam vrlo rano nemoguća. To je isto strašna priča ako sam ja odstrana iz pozorišta. Možemo da čujemo to. Pa ja mislim da pomoć se pošta, da. Mira Stupić otrali iz pozorišta, što je lako dokazivo.
Mi pratimo Koštanu i pratimo vrlo mali broj jenja za tu predstavu. Zato je to bila eksperimentalna predstava. Ono vreme, znači sve je bilo stilizacija, stilizova okret, stilizova muzika, sve je bilo stilizova, a ja sam rođena da igram onu autentičnu Koštanu, lelu, vatru, livu, razumete, što se pa videlo da sam u sljačima perja baš to. Taj duh, to, naravno. A ovo je bilo, eto, ta nesrećno i onda sam iskinuli to s pertoara da bi se promenila koncepcija. Međutim, Redelj koji nije dozvolio. Mišić Milinko nije pristao da mu menja koncepcija i zbog toga onda to prestalo da se uopšte igra, zato što nikako je hteo da vrane izvorno na onu pravu vranjansku muziku i na onaj pročitanje, ono pročitanje, da kažem, tradicijalno. Neke ove uloge, tradicijno. Koliko je bilo ovih mogućnosti, da li se neka mogućnost vama otvarala? U pozorištu? Da. Bilo je svašta. Bilo je svašta. Uglavnom, eto, igrala sam masnu torbu. U ateljevu za 12-3 meseca sam ja to sprema da bi gospođa Urbana, koju ja toliko volim i cenim, nažalost, izabrala je lošu ulogu za svoj povratak, jer je u toj drami ona na proscenu priča svoj život koji ja igram. I mnogo je atraktivniji taj deo kad ja igram razne scene i onda odustala. Odustale od te premijere, tu je nastao veliki skandal, podeli su se, glumci stariji su bili na mojoj strani, zašto se ja žrtvujem, uglavnom je to izbljeno. Skupljači pe i kan nagrada koji izgleda, moramo da se vratimo u svet, ili kako ćemo opriti? Igrao sam koncerti. Aha. To se ne zna. To se ne zna, sam ja mislila da ću najbolju svoju ulogu života odigrati u režiji jednog darovitog čoveka, Ljubiše Stića, s kojim ja politički se ni slagala. Kažu da je sjajan redi uvek. Ne, on je izuzetan reditelj tu na uopšte zbra i velika je šteta što smo se razišli, velika je šteta jer je on sigurno pravi reditelj za mene u pozorištu, ali nikako nisam htjela da budem zloupotrebljena, da budem određena za posipampelom srpskog nara i da neko pokajanje pokazujem ja zašto da kajem kao srpski narod, mislim jedan magičan narod. Nema zbog čega, mislim, zarovi, mi smo žrtvi narod, mi smo koji mnogo strada, mnogo propada, pojedinačne grehovi, nek su neki idu na dužih pojedinaca, ali kao ja nikada nam htjela na to da istanem. Tako da smo se mi razišli, ja i tome pišem knjizi, i mi smo se razišli uz moje veliko uzbuđenje i uzrujanje, što ja nisam htjela da pristanem. Da propadnem kroz scenu i da tako tragično završim kao srpski narod, jer je to da igram srpski narod u toj drami. Da, koketiranje mnogo većom tragedijom, kad pomenemo. Eto, dobro sam. Jel' to? Ja, molim, ovo je kova. Prijatno. Znači, Perija, trudim da počnemo da pričamo o vreme kada vas je slavio srpski narod u pozorištu, na filmu, ali opet nailazimo na istine, na zapadu bilo mnogo drugačije i povoljnije za vas. Naime, skupljači Perija dobili nagradu Kanu i vi dobite priliku da stvorite Kanski festival. Niko ne može da se pohvali sa takvim pozivom. Onda me gospodin direktor Favrleb, mislim da se zvao, onda me čekao nekoliko godina. Ponovo dođem, jer je toliko bio odušen, da ponovo dođem, jer sam zauzeta, jer sam tada filma u film i tako, i ja sam ono došla, ponovo. I tad sam otvarala taj Kanski festival koncertom svojim, sa Dajan Orvik i sa Namu Skuri. I to je bilo stvarno divno, to pamtim ako baš sjajno. Uopšte su Francuzi bili divni prema meni tada, oni su me zaista voleli. Zato su me voli, ja sam življavala ovaj svak večeri, ovacije, da nisam da siđem sve ne. Jako, ja veliko buđenje sam imala, sam bezbrojita i emisija na televiziji i tako dalje. Ja sam zopadala Francuzima, ne samo Francuzima, nego mnogim u svetu. Čepe, svetu, jeste, imala sam i u Mokvi divnu emisiju na televiziji i pevala sam Bade Vokija Kotića, što je interesantno, zato što sevala pesnije. To revođeno. A Ivra Popu i Jelko Josipan? Recimo Fast Popa, to se uopće ne zna da sam javala ozbiljnu muziku, takozvanu ozbiljnu muziku. Znači, moj profesor, dragi,
Moj profesor Enrico Josif, koji je tako komplikovanu, tešku i boku muziku, meni je petio polučasovno delo na njihove Vaska Pope povratak u Beograd. Zatazio sam očeta u glinu na obali, da među rvama polisa. Krenuo sam sa velim sasvim otvore. Moram da priznam da sam ja bila željna susreta sa publikom, dragi moji gledalci, najzad posle 3 godine otprilike, evo ponovo se viđamo i kako sam mogla da odbijem, jedva sam dočekala, onako iskreno rečeno. Divno. I pored svega, evo, govorimo o vašem izostajanju sa TV ekrana. Evo, konstatovali smo da to nije vašom gricom. Ipak, vi imate svoju publiku koja vas duboko drži u srcu, koja vas i pet zaboravnosti nekih tamo ljudi, koje vas ne zaboravlja. Da, jeste zadovoljni? Pa kad je publika u pitanju, ja moram da kažem da je stvarno postoji neka tajna veza između publike i mene. Postoji neki fluid između nas. Postoji nešto. Nešto, je li tako? Nešto što drži tu trajnu vezu. I ja tome i mogu da zahvalim. Mislim da postojim, da kao što vi kažete, nisam zaboravljena. I stvarno, što se publike tiče, ja ne bi mogla ni jednu reč da kažem. Naprotiv, hvala joj što me ne zaboravlja lako. Jeste da se retko vidim, ali se pamtim. Da, onda je to pravda. Ja se sećam vaš televizijski show za neku novu godinu nazad, koji se zove Alaj mi je večeras po volji, nekoliko puta je repriziran. 6 puta, to mi je odali taj, možda nije trebalo da kažem. Je li to možda bila kakva lekcija, nekako gradivo, kako treba praviti show programe? Možemo li možda mi nešto da naučimo iz tog vašeg show programa? To je sad vaša stvar, ja ne znam. Vi birate od koga ćete da učite. A pored vašeg objašnjenja rekli ste da ako vas nema vi sanjate svakodnevno i otvorenih očiju, pa vas moram pitati opet posle 30 godina šta sanjate ovih dana i ovih godina? Pa ja ću bukvalno da kažem šta sam noća sanjala. Znači neću prelazno i metaforično, nego zaista. Dakle, sanjala sam kako dve mace, mislite da se mačke ne vole da kupaju, ne idu u vodu. Da, da, da. A ja sanjam nemoguće. Znači, da se desi nemoguće. Dve mace, to sam ja videla da je to moj sin i ja, skaču u reku i počinju fenomenalno da plivaju, da se igaju u vodi kao da su ribe. Neverovatno, skaču, igraju se i tako, i onda kad se naigraju, onda one i plivaju na oblu i odu negde trčeći od neku šumu. Ja sam to videla, smo to moj sin i ja, da će nešto lepo nama da se desi. Eto, ja uvek tako mislim da će nešto lepo da se desi. Ja bih volela, o čemu razmišljam? Ja razmišljam o tome, hoćemo li preživeti ovo sve? Hoće li srpski narod biti gladan ili će se naći načina da naša deca ne budu gladna i da mi nestanemo s ovoga sveta, jer mi smo veoma ugroženi, nismo ni svesni da se čitava stotine sela nestalo. Istočna Srbija se prazni, mnogi delovi planina naši, samo puste kuće ostale, nigde ljudi nema, nigde dece. Ja idem po Srbiji, putujem mnogo, svuda idem, vidim jednu veliku tugu. I skoro sam gledala jednu emisiju, jedna lepotica iz Iraka, pričala je o tome šta se sve tamo desilo, kako su krali njihova... Imaju sličan problem. Imaju sličan problem, da, da, da. Kako su im otimali deo njihove kulture i ona plače. I kaže da tako plače ceo irački narod, kako su im raznosili, pa... To je raznosilo nemilice. To je velika civilizacija, ogromna civilizacija. Razumete, nisu oni divljaci. Ja sam imala prilike da ih upoznam jer sam tamo pevala njima na televiziji. Upoznala sam taj divni narod. Ja plačem s njima zajedno zbog toga što su ih tako pokrali, kao što plačem nad nama.
isto što se nama sve ovo dešava, što nisu zaslužili, što smo tako satanizovani, nepravedno smo satanizovani, strašno. Ja se nadam i Bogu se molim da dođe neko bolje vreme, da nam deca ne odu sva po svetu, da nađe, makar kazane otvorili svuda. Levičan sve više sad što sam starija. Boga mi, ako su ljudi gladni, treba da ima kazana. Za sve. Da nastavimo mi lepo da mislimo, da nastavimo da sanjamo i vi da sanjate lepo kao što sanjali. Prijatelji naše emisije su poručuju da treba mislimo slatko. To da. Je firma Medela, 30 godina slatkiše jedemo. Hvala. Ja ovo što je rekao. Pa vam želimo da ostanete ovdje i da zajedno pričamo o lepim stvarima i u nekom novijem, možda lepšem vremenu. Zahvaljujem što. Ja bih stvarno to volela. Ja bih volela da nam se probudi nada. Nada je neophodna. Neophodno je da verujemo u nemoguće. Da maca voli da uđe u vodu. I da pliva. E, to mora ceo narod da poveruje, da je nemoguće moguće. Hvala najlepše, hvala na vašoj energiji. Hvala ne samo što ste preneli meni i našim gledocima, već i čitavoj ovoj klijenteli, to jest publici, postala je publika gosta ovog restorana, Klubeja, zahvaljujem iz Dositevelice su postali i vaš publik indirektno. Hvala najlepše. Hvala i vama. Pravi umetnik ne treba da radi za novac, ne treba da radi za market, ne treba da radi za nagrade, ne treba da radi za slavu. Pravi umetnik treba da radi za svoje ideje. A sve se to dešava oko njega, to je jedino, jedan, kako se kaže, side effect, ali to nije cilj rada.